Naplata plastične ambalaže u skladu sa preporukama o zaštiti životne sredine počela je u Šidu u marketima. Kupci plaćaju kese 2 dinara po komadu, ali imaju mogućnosti da kupe pamučne cegere koji su svakako dugotrajni i ne zagađuju okolinu. Povodom toga mi smo pitali naše sugrađane šta oni misle o naplaćivanju kesa i da li je to dobar način za očuvanje životne sredine. Pa do sad nije bilo, baš nije prigladno, mislim, to se svakako baca, tako da nije mi baš. A da li mislite da je to dobar način očuvanja sredine? Pa to ste u pravu, jeste. Ponećemo naše cegere pa ćemo kao nekada što je bilo. Treba da se naplaćuju kese. Sve pozitivno. I trebalo je odavno to tako da bude. Jer svuda na ulici kesa mali milion. Znači, to je dobar način za očuvanje sredine. Što je to, nego bi se trebali ti novci sada uzeti pa počistiti, tako reći, ja ću te otpadne kese i time se financirati. Odlična ideja. Manje će se bacati, stvarno kese ima da nije normalno. Drveće okićeno oko za novu godinu, a da se ne priča u rekama i tako dalje. Odlična ideja. Treba to skloniti sa ulicu. To je jako problem. Ja sam platio 2 dinara. Bolje da ukine, da bude kao pre one flaše i ovo drvene, ove staklene flaše i to. To u moje doba bilo sad. Znači, mislite da je to dobro? Pa, treba i ukinuti. Statistika kaže da u Srbiji u proseku građani troše 7 plastičnih kesa dnevno, odnosno 2555 godišnje, što je ukupno više od 2 milijarde kesa godišnje, a za nabavku plastičnih kesa potroši se oko 20 miliona evra, što direktno utiče na zagađenje životne sredine. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.